Janel, bi ti bila glavni sudija ili pomoćni, šta ti se više sviđa? Jesi sudila jedno i drugo? Ne, nisam glavni. Glavni nisi bila do sad? Ne. Onda te Stefan projektovao za pomoćnog sudija izgleda. A? Još malo da stekne iskustva, pa ćemo probati i kao glavnog sudija. Ajde ovako, bukvalno kažem, jesu oni prvi raz za suđenja? Jesu, da. Da. Znači još 10 utakmica, oni sad sude koji, opštinsku, okružnu? Jana je trenutno na gradskoj ligi, a Veljko već ima osuđene 2-3 utakmice na okružnom nivou. Na okružnoj? Da. Glavni ili? Glavni, kao glavni. Veljko? Pa idemo jako, idemo ozbiljno. Jel ti pominju komšiku, oca, majku? Ima svega, ima svega, ali ima svega. To mora da uđe i na drugo vode izađe. Da. Stefane? A to je tako na svakom nivou utakmičenja, to ima i u Ligi šampiona, s obzirom da smo i preko malih ekrana pa to ne čujemo, međutim u razgovoru sa ovim kolegama koji su stigli dotle, to je sve normalno. Normalno je da te publika vređa, normalno je da igrači nešto dobace, naravno što je ozbiljniji rang tu da kažem te igrači više poštuju, tako da znaju dokle oni mogu da vrše pritisak ili šta sve smeju da kažu sudiju, s obzirom da oni isto pre svake sezone imaju neka predavanja gde dolazi neki ljudi iz sudijske organizacije i njima drže predavanja, pravila kako treba da se ponašaju, tako da igrači na ovim ozbiljnim rangovima su već naučili šta treba da radi. Janel, kući kad dođeš, otvoriš internet, malo gledaš, signalizacija, ne znam, offset, to ti je jasno sve, ali tako da podigneš. Gledaš da radiš na sebi, to je jako bitno. Pa da. Otvaraš? Dobro. Ima tih razgovora, recimo da ih okupiš, da malo razgovarate, pokazujete tokom sezone. Da, ima tih nekih kontrolnih, da tako kažem. Imali smo, uglavnom smo petkom organizovali, s obzirom da neki putuju zbog škole, pa smo izabrali petak kao neki plenarni sastanak gde smo analizirali prethodno kolo, prethodni vikend. Upravo to, da. Tako je, to smo radili, normalno dok nas nije sprečila ova situacija koja se desila sa COVID-om, tako da sad se nadamo da će to malo da bude blaže i da krenemo opet sa tim sastancima. U planu je sada, početkom februara krećemo da izlazimo i na terena, naravno kad to vreme dozvoli, da tu malo vežbamo, malo ćemo im pokazati i kontrola ona fizičke spremnosti. To se radi samo na seminar. Kada bude organizovan seminar, naš Pirotskog okruga, tu se vrši kontrola njihove fizičke snage, odnosno fizičke spremnosti, kasnije posle toga odlaze i polažu teorijsko znanje, i nakon toga dolazi ono razgovor sa komesarom i šta sve ide oko dogovora za sezon. Nisam slučajno pitao na početku u tom uvodu da li se bave sportom, jer i za sudije je jako bitno da mogu da istrče, recimo, ja na 60 metara toliko ili, ne znam, izdržljivost toliko i tako dalje. Sudije potroše dosta. Koliko istrčiš ti, recimo, na jednoj utakmici? Pa ja sam, u zavisnosti od intenziteta utakmice i odnosno u zavisnosti od, da kažem, veličine terena, negde sam uglavnom oko 12 km. Ja na 12 km. A ove pomoćne sudije manje? Oni idu tu do 4-5 km. Šta je važno kod njih? Promena pravca kretanja, brzina da prate napad? Njima je najvažnije bočno kretanje. Da bi mogli da prate pretposlednjeg igrača odbrane i da stalno budu fokusirani, da pogled bude na teren, jer ako se okrenu bočno, onda moraju preko ramena da gledaju, pa neće biti taj ugao gledanja kao kad bi bili u bočnom kretanju. I mora uvek da bude u liniji, je li tako? Tako je, tako. U liniji. Dečko, ti koliko istrčiš? Pa isto. Ne možeš kao Stefan. Dobro, da, danas, ne. Naravno. I tereni su manji. Nisu ni takve utakmice, da. Naravno. Da. Pa kao glavni, uglavnom tu bude negde iznad 5 km. Uglavnom. Aha. Oko 5 se vrti, a kao pomoćni isto 2 do 3 km istrčimo u zavisnosti, naravno, od utakmice do utakmice. Kad jednog dana budu sudili Zvezdi i Partizanu, setit će se ovog razgovora ovde, daj Bože da bude tako. Ovaj razgovor ima, predostavljeno je to, evo da vide Janine drugarice, njegovi drugovi, pogledaj, ovo je baš lepo, ajde da se prijavim. Sad taj deo, da kažemo, gde mogu da se prijave, rekao si negde sredinom februara počinjate. Jana će da ubedi neke drugarice. Jeste pitali tebe kako izgleda? Pa ima, raspituju se kako, šta, da li je to ovako, da li je to onako. Imali neke koristi financijske? Daj to da vas pita. Tako ima, pa
Prošle godine smo uspeli da sa rukovodstvom Saveza, gospodinom Panajotovićem i gospodinom Tošićem, našim predsednicima, uspeli smo da povećamo malo te takse, tako da nisu sad zanemarljivi uglavnom i Veljko i Jana su angažovani ili dva puta ili tri puta u toku vikenda. Na nivou gradske lige taksa, ja mislim, 1300 dinara, na nivou okruga je 1700 dinara, tako da nije loše za vikend da se uzme ta para. Nije loše, štekaš pare ili odmah sa drugaricama? A čuvaš malo? Pa da. A ti? Pa dobro, u zavisnosti od situacije.